Ej. Pa gdje si prijatelji, evo miš. Pa jesi živ ti? Evo jesam, šta ima? Ma ne, ništa, samo jedem. Dobar ti tek. Hvala ti. Šta je reći, pa si pristojan tako jebot. Šta ti treba sad? Reče mi Šoše, Mate traže unuća radnika, razumiješ? Zva sa Luku, reka mi je da mi ti napišeš neki životopis. Kaže meni Šoše, Mik će ti to napisati. Ja nemam pojma šta, kako. Pa eto, ja bi ti bio zahvalan kad bi ti to mogao meni napisati. Pa dobro, ali napisat ćemo nešto jeboga ti. Ali daj, moraš mi reći šta si radio, di si bio. Šta ću napisati u životopisu? Radno iskustvo, znanje jezika. Nema druže jezika, znanje jezika nula. Znači, ne znam ništa osim hrvatskog ili srpsko-hrvatskog. Ja. Znaš li pisat ćirilicu, latinicu? Znam i ćirilicu i latinicu, nije problem. Ja. Jel ti rukopis kakav ti je Rukopis nije dobar, valjda, šta ja znam. Pa jel fino pišeš, ako treba pisat nešto, treba staviti tamo u govor, tekst, u govoru i pisanju. Od 1 do 5. Šta ja znam, Trojka, zlatna sredina. Ja. Znači jezik ništa, znaš engleski, znaš li... Ne zna druže ništa, ni engleski, ni njemački, ni španjolski, ni portugalski, ne znam apsolutno ni jedan jezik mogu. Na njemačko znam već gute taga, na englesko znam već it's ok, to je to što ja znam već. Halo? Čuješ me, prekida nešto. Ja govorim na njemačko znam već gute taga, na englesko znam već it's ok, to je to što ja znam već. Ali dobro, ajde, šta ćemo... Čekaj, da vidim šta mi treba dalje. Čekaj. Pa šta je, znaš gdje se uz Branka učio išta? Znaš li osnovne da primiš nekog čovjeka u ured ili nešto tako? Ne znam, druže, ne znam jezik. Njemački, ništa? Ne znam, druže, Bog jeba da zna njemački, išao u Njemačku, ne bi one tražio posao, Bog jeba. Ja. Razumiješ? Ja. Ajde, dobro. A šta je sa radnim iskustvom? Šta ću tu staviti? Pa druže, šta ja znam, radio sam bogati Branka Vranješa od 95. do 97. onda sam prišao, radio grobnice, radio sve i svašta i sad, ne znam šta bi zapisao, neću tamo pisati, radio sve u grobnici, bogati, pravio grobnice. Pa šta si u Grubišića radio, grobar ili? Nisam nego Joze Mikuć, eto pokoj mu duž sumra, on duže pravio grobnice, ja sam ima radio kao argat, Miša, beton, to i godinio bogat, on pravio grobnice, razumiješ ti, liva, kopa, napravio sam preko 500 vrata, razumiješ. Ja, ajde dobro, stavit ćemo, znači, fizički posao, dobro. Šta ću još staviti? Šta si još radio? Trgovina treba ovdje. U Braka sam radio kao konobar, razumiješ. Ja. To. Koliko si radio? To je sezona. 5-6 sezona. Znači sezonski radnik kao konobar. Ajde dalje. Šta će još staviti? Pa eto, to je to duže. Nisam više ništa radio u životu. U nje je prodaja tamo isto. Si još igdje radio. Šta će staviti? Iskustvo neko, trgovačko ili nešto? Stavi nešto, druže. Šta ja znam, šta staviš? Šta god staviš, dobro je, druže. Ja govorim onako kako je i sad. Ja. Šta si još? A dobro, to je isto trgovina, ono što si ti radio tamo na crno. Trči ga, treba i to staviti ajde. Možda trgovački putnik, znaš, ti si izlazio u susret ljudima. Ja. Druže, ne treba životopis, ako moraš to napiši, ako ne moraš šta ti... Pa napisat ću, ali čekaj, samo mi treba podataka, Boga, evo piše ja već. Nego samo mi treba podataka. Šta ću još? Aj poslat ćeš mi ime, prezime, ime oca, majke. Šta imaš od škole? Imaš 3. razred i knjige od 4. jel? Nije, tokara završio duže. Koliko je to godina? 3. Zanat, tokarstvo. Pa jesi radio tamo u Famosu? Nisam, druže, rat počeo i sad. Udat je bilo u moje vrijeme tokar, bravar, automehanka, nije više bilo zanata i sad, razumiješ? Pa nisi nigdje to radio, to je šteta moj vesel.
A jebi ga druže, možda da nije rat, možda bi ja već imao 20 godina radnog staža i 5 dice, ko će to znati šta bi ja imao, druže, da nije rat, jebi ga takva generacija da me je rat, uprtio i prti ga, šta je to tako. Kad je, hvala Bog, poslije rata sve živo propalo, lopovi jamili sebi to, sve pokupili, pokrali. Tako, sad svi lopovi, što ti nisi jamio sebi, Boga? A jebi ga druže, ja nisam rekao da su svi lopovi druže, nego se je pokrilo, Boga, pa znači propaj Soklo i Famos, to nema ni strojeva, ništa. Druže, Famos, ja zapošljava 1000 ljudi, Boga ti dok je moj čača radio prije rata. Razumiješ? Ja bi ga rad došao, prti ga. Propalo sve, to i da rekne. I sad rekao sada da su svi lopovi druže. Ti si to pogrešno shvatio druže. Razumiješ? Ja. Šta ću staviti? Prti ga. Ja. Šta je tako, ja ti govorim kako je, Boga ti. Zato ti kaže da je Jugoslavija ostala, Famos bi dalje i danas bi Famos radio duže boje da je Jugoslavija. Ja bi ga trebalo se raspast, držao i prti ga. Evo ja SRR, Boga ti, koliki je bio pa se raspao, Boga ti, pa onda znaš koliko je došlo, Boga ti. Koliki je bio? SSR, a Rusija, razumiješ, kolika je bila, Boga ti, kužiš. Pa se i ona raspala. Glasa SSR, razumiješ. Dobro, to Amerikanci prste imaju, ja mislim. Pa jesu, druže, to sve Amerika digla. U nas je, Boga, druže, rat je za prvi metak, ispalio, Boga je stati, da je to u nekom interesu bilo, ali to nije, druže, interes, znači Amerika, Boga ti, zadnji rat je, kužiš, Boga ti, gdje god nafta, što se vodi dolu u Iraku, Iranu, no stop ratovi, da nema Amerika tu koristi, kurac bolja ratovala, kužiš? Ja. Evo tako je. Pa da, hoću staviti ja, brate, ti dobro se u tu politiku kužiš, da si kao pomoćnik neki politički ili nešto tako. Druže, šta god ti staviš, mene odgovara, samo to, Boga ti, to vam reka Luka, isati da ćeš mi napisati, samo da, reka ne da mu javi, zato da ćeš mi napisati ili neće, samo da čovjeku mogu javiti. Ma ja napisat ću, evo, bola Isuse, nije problem, kažem ti, opet ne ćemo srežnjati. Eto ga, hvala ti puno šta da ti kažem. Ali treba šuti, bolan, pa ja te pitam sad nešto, ti opet o svom, hvala ti puno. Šta ću dalje, znači, jesi radio oko toga, moraš li to staro pitati da ti pokaže kako se radi, ako im treba... Nisam, druže, nisam nikad radio kao toga, nisam, razumiješ. A šta je on Famosu radio? Moj čač. Ja. Imaš više da ti nešto pokaže? A šta će, ba, nema sada strojeva, druže, isat, ne treba, Boga ti učat strojevi, nema od strojeva kad... A proizvodnju ima balavina tamo, ne pitam te džabe, ja imam postrojenja velike, jesi ti bio tamo ikad, znaš ti gdje je to? U Nujića, znam ja gdje Nujić duže, gdje je njivo skladište, sve ja znam. Jesi bio tamo ikad? Vidio ti koliko ima postrojenje? Znam, druže, vidio sad to sve. Imaju oni i tokara, imaju i šta si još govorio, sve živo. Ja, druže, nisam nikad to radio, razumiješ. Ajde, dobro, stavit ću, znači, stavit ću ja trgovački putnik, ajde, izlazi, ne veze za trgovine, znači, eto, to je opet malo se odnosi na trgovinu i šta ćemo još staviti? Ne znam, druže, Boga ti ja ti kažem, stavi šta god misliš. Šta se sićaš još? A ništa, druže, to ti je to, Boga ti, razumiješ. Onda će ti biti 3 rečenice u životopisu. A druže, šta ja znam, Boga ti, kako ću ja to napisati, ja ne znam pisat, ne bre, Šoše mi rekla da tebe zove, druže, kako ti sve. Ja znam, ja da znam to napisati, ja bi napisao, Boga ti, ja to nikad pisao, on kaže, zovi Miksa, on meni Šoše, mene zove, kaže, zovi Miksa, tako mi reče. Da, ajde, dobro. Kaže, dobar je to čovjek, kaže, hoće to napisati. Napisat ću ja, eto, nije problem. Sredit ćem, sad ću ti ja napisati to odmah. Ajde, znači, gdje si školu osnovnu pohađa? Školu osnovnu na Graču. Ajde, to ćeš napisati, napiši mi podatke, mater, ćaću, napiši mi razrede osnovne, srednje, gdje si točno pohađa, a sve mi to treba, koje godine je bilo i to. Sjećaš se toga bar? Ne znam, druže, sad ja 76, znači 7 godina, znači 83 sam pošao u školu, druže, razumiješ? Ja. Dobro, ajde, to oko prilike skontaj, samo eto da se slaži. 83, 91 sam pošao u srednju školu kad je rat počeo, razumiješ? Ja, pa jesu vas učili jezik ikakav tamo u toj školi? Nije, druže, tada ništa bilo u to vrijeme i sad, razumiješ, druže, kužiš? Svašta, ništa, ja tebe ne kontam. A ja
jebi ga druže, i sad ću ja, bogati druže, ti si mlađi od mene, ja sam za vrijeme Jugoslavije, druže, išao u školu, kad Jugoslavija bila, bogati, razumiješ? Dobro, aj, nema veze, ja. Ti učimo ga, ti uči za vrijeme Jugoslavije i tu. Ali francuski, znaš, francuski? Ne znaš, druže. Sad samo da. Hajmo je dobro, Vesel, kaj napisat ćemo onda nešto. Znači, a šta bi radio, šta bi da napiše, šta znaš raditi? Druže, bogat, evo, nema pojma, meni on kaže u skladištu se nešto radi, kaže, evo, iđeš na razgovor, pa će vidjeti šta će biti, razumiješ? Fizički rad u skladištu ili sa strojevima? Fizički, druže, kako nisi ja nikada sve radio, šta ja znam? Stavit ću ja voditelj smjene. Komu jebe, ako prođe, ozbiljno, šta? Šta je smiješno? Ma kako mi nije smiješno, ti je bilo zajebaš, druže, mene vamo krvale lepe, postavi kliba hitno, druže, boga te ovo, mene, vodite smjene odmah, bog tema, pa ni zove ovce, boga. Dobro, a šta će biti, to će li biti išta za ekipu, evo ga, pas? Ma druže, nije problem, boga te ovo. Nije nikakav problem, druže, boga te ovo. Napravit ćemo nešto. Ti uvijek govoriš nije problem, prošli put kad si dobio 2 rojala, ni kune nisi, ni počastio, ni roštilj jedan nisi napravio, jeboga. A jebi ga, druže, zakačen sam bio vamo sa nekim likovim i jebi ga, to je tako se onda se zakompliciralo i prti ga, razumiješ? Pola plate prve ide na ekipu, je li pošteno? Ma nije nikakav problem, druže, što se tiče toga. Nema ostati, nije problem nikakav. Tamo reci, Šoši, reci, prvo, odmah mu sad pošalji, pola plate ide za ekipu. Nikakav problem, samo da je meni... I alkohol. Nema nikakvih problema, samo da je meni tu, druže, upas da ja radim. Ovako je za... Nije to u redu, dosta ljudi stari od koje se sad, ne bi nadao, ali nije te podržalo tu. Tu nisi u pravu. Pa boli me kurac, druže, ko će me podržati, ko me neće podržati, svaki ima svoj život, druže, Boga te razumiješ, ti sad. Ne mogu se ja razapeti, ti sad razumiješ, prčine. Ali jebi ga, oni su tebe stajali 10 godina, ti njih ne moraš jedan dan počastiti. Pa ja, druže, vas da počasti, nije to nikad nikakav problem bio što se tiče toga, druže, ja kad sam vozao busa, druže, po 15 sam vozao busu i evo imam sad golfa sam kupio, mene boli kurac, ja zapalit ću ga uče što se tiče toga, razumiješ? Nije meni to nikad problem bio, druže, nego nema financija, kuć, sutra ću početi, tako nema Boga jeba, razumiješ? Aj, dobro. Zato mi taj pozdrav prima hitno, kad se dođe do pinke, nije to nikad, druže, evo ti Šoše, ja ne znam, ti da tam išla kad njegov rođendan bio, druže, ja sam dao 100 maraka, a znaš koliko za prvi put, druže, paru dao Luciku, da ja išla drugi put, moga sam ja reći, evo, a toliko, boli me kurac, ja sam tu ili u Rusiju, druže, ili u Poljsku, ti sam god išla, druže, boga ti, ja sam vada dao para, što ti to toga mene boli. To je u Rusiji bilo, jeboga pas. Ja ti govorim, zna, druže, i sad ja razumijem, ja ti govorim, nisam ja nikad skrt bio da ja imam, kužiš. Ja bi ga nema bogat, kužiš. Nemoj sad kukat, nemoj kukaj, dosta. Ja mogu ti bogat, evo, druže, nemoj da trošim više, ajde, čućemo se Može, samo da znam kad će biti gotovo, sad ću reći luk. Evo, napisat ću, i njemu reci pola prve plate žene, droce i bit će top za 20 minuta, 15. Za 20 minuta. Ostavi mi mail, pošalji mi mail. Nema maila, druže. Pa kako nemaš, imaš Instagram? Imam Instagram, ali nema maila, druže. Pa kako se napravio Instagram bez maila? Marija mi je to napravila, ja nema pojma, druže, šta se men bilo dosadno, ja govorim Mariji svojoj brata malo je napravljen Instagram bez veze. A moje vesel, ako da idemo prema naprijed, pa kako ćeš ti bez maila, kako ćeš poslati životopis ljudima? Neću ga ja sad. To ću ja, oti Boga, jeba druže, oti ću Luki tamo, šta ja znam, Boga ti, šta tu ima, nemam pojma. Evo, zove ću Luku i pitat ću ga, nemam pojma, druže, šta tu ima. Imaš li... Ajde, dobro. Isuse, pa napravi mail, nek imaš, bolaj se, ne znaš kaj će ti... Ma ne treba mi to, druže, ja to ne znam, ne napravim ništa, ja to na tebi dade, ali ti to napravi. Ajde, napisat ću ja. Šta ću staviti mail tamo u životopisu koji je kontakt, tvoj broj mobitela i mail treba? Pa broj mobitela samo stavi i gotovo, druže, kakav mail, ja toga nema, niti mu to treba, šta će mail? Nema ja, druže, mene
zanima kako ću radruže, boli me kurac za mailove, ko će mi slat mailove, kao ti se, razumiješ? A dobro, a kad bude Božić mislim, ne radim ja posao, na primjer, ko ti, tebi triba to, bogat, ja te razumiješ? Ali ne, ali kad bude Božićnica čestitka, onda kurac, ti nemaš mail. Ajde, dobro, ajde. Ne, dobro. Dobro, ajde, tu.